Jesi zadovoljna kako je počelo? Pa naravno, pre svega znamo šta nas je u prošle godine sačekalo u drugom delu prvenstva. Radili smo na toj deci da ih što više omasovimo, što je bio cilj i što smo i postigli donekle. Sada će ove devojčice, prvenstveno onih 12 koji je bilo na kampu, one će biti nosioci igre. I ženski rukometni klub kreće sa zaista jednom mladom ekipom, perspektivnom. Tu su i ove par starije igračice sa kojim treba tek Marija Ilić da porazgovara, da izađu u susret meni kao treneru, takođe Ivan i Ćirić, a i samoj ekipi ženski rukometni klub. A šta znači ovakvi sastanci kad Pamči sedne ovde, nema je predsjednica i... Šta znači to? Predsednica iz opravdanih razloga odsutna posluje. On je isto deo kluba, dugogodišnji naš trener, znači nikada ga nećemo zaboraviti. Prvi trening i prvi razgovor se ne rade u hali? Pa mi smo izabrali samo zbog situacije, ovako mnogo je toplo u hali, pa smo ovde seli. Ovo je prozivka, znači danas od sutra krećemo, sutra ujutru krećemo na Keju, prepodne ćemo trenirati tamo, znači trčanje, trenizi snage i onaj najteži deo za igrače, a popodne u hali rad sa loptom. Dobro, da vidim mnogo deca, kako ćete to sad? Izbalansirat ćemo, bit će još tu dece. Tu smo pozvali i ove mlađe i još ove starije, neke su isto takođe opravdano odsutne. Znamo da su još uvek letovanje u toku, odmori sa roditeljima, gde nismo mogli deci da dosporimo. Si već kao prvi trener napravila selekciju, prvi tim? Da, naravno, to već postoji. I koliko imaš u prvom timu? Pa imat ćemo negde otprilike oko 20-ak devojčica. U prvom timu? Da. A ova dečica? Ova dečica biće, one će se takmičiti u Ligi Ž16, priključit ćemo njih u mlađim kategorijima, čak i pojedinu decu još takmičit ćemo i u mini rukometu, znači 2010. i mlađi ima pravo za takmičenje u mini rukometu, one će se takmičiti u mini rukometu. A kakve su ambicije sad? Ambicije su pre svega da nam ova deca stasaju, znači da negde imamo sredinu u tabele, gornji deo tabele. Par godina su nam ipak potrebe da mi sazrimo ovde u ovoj ligi kako bi napadali viši rang. Ovde vidim i nekoliko, neću kažem starijih, iskusnih. Vidim Ivanu Ćirić, vidim Anitu Drinić, tu je i... Koja je ona? Simona Tančić. To je i Simona? Da. Pa Ivana Ćirić bit će isto kao ja trener. Simona isto ta koja pomaže što individualno u radu sa devojčicama, što na terenu. Pre svega ne mogu ništa da govorim, one trebaju da se dogovore sa Marijom kao predsjednicom kluba, a onda ja ostatak, onaj deo sledi moj. Jesi ti sad zvanično prvi trener? Pa nadam se, još uvijek ništa nije. I Ivana i ja zajedno smo tu. Zajedno? Da. Dobro, razmišljate o tome da eventualno dovedete neko pojačanje? Za ovu ligu ove godine ne planiramo. Imamo znači ove naše devojčice, sa njima ćemo da se borimo, kako znamo i umemo, jer ipak toj deci treba pružiti šansu sada da ne bi izgubile volju. Kako je plan treninga? Pa, rekla sam pre svega, plan treninga je prepodne da ćemo trenirati na Keju, znači ujutro imamo bazično trčanje, vežbe snage, popodne rad sa loptom u hali u našim terminima večernjim. Kad prvenstvo počinje? Za sada se još uvek ne zna, ne zna se koliko je ekipa prijavljeno i od tog broja znači da li će liga biti podeljena u severni deo i južni kao prošle godine. Ako ima dovoljni broj ekipa, ako ne, onda ćemo biti svi zajedno. Negde otprilike mogu da kažem mesec dana, 17. i 18. septembar, ali ni to ništa nije precizno i tačno. O tome ću se makom da pričam, ali pretpostavljam da će biti dovoljno para da se izađe do kraja prvenstva. Da, naravno, i jas. Do sada nismo imali tih problema, pa nećemo ni nadalje. Samim tim, ova liga je kraća, putovanja su kraća, tako da nećemo imati problema. I to je negde cilj da imamo dovoljno novca kako bi školi rukomet, to jest ovim mladim devojčicama, mogli da pružimo dodatna sredstva koja su potrebna.